dana, svake noći, svakog dana. Gdje zabave su najbolje. Ovo je prvi put kako se parkirao da izgleda vjenčanje bilo golubova. Ovo da nije bio WC. Ovo je snijeg, pa nije na behar, na voće. Pogledaj što se desilo ovdje. Da nije bilo balamjenčanje, možda se Džafer ženio. Možda i jest. Vidiš, ti bolam čudno nešto po našem autu. A, možda jest. Tačno se Džafer ženio. Možda se bilo na ovom autu, ej. Ovdje je bio drnek na autu bio. Garan 100% u pravci, ej. Pa da. Sad nema nigdje nikog. Nigdje nikog, ej. Kako je sad to men palo pod sumnju za Džafera, jutro ga nema. Svako jutro dođe, znači oženio se lik, mi veze nemamo. Nema ni one. Da Bog sačuva. Ali nema ni one. Ja. Nemamo ni Dolly Bell, nije nje bilo neko vrijeme, kodaj lepa. A sad kažem, nam bebi, big daddy. Ti to najbolje znaš. Šta je to, još sam ovo izvela, je to, ovo nakon napada asme. Probavam, da li uspijeva, ali još steže, U pitanju ili da li se vrtiš ili da li... Ljudi moji... O, ozdrav, Jara, šta ima, kak si mi? Ljudi moji, ja se jutro sprobudila, fino sam prospavala noć nakon ovaj napada i terapije. I uvijek tako kad imam napad, da se mi smršam, po kilu i po uvijek se to dešava. Međutim, jutro kad sam vadila veš iz mašine, mene je toliko iziritirao mekšivač. I ponovo me steglo u plućima, ali evo držim se sad nekako. To sam ja govorio baš da samo faks kupuj. Ako nema faksa, kupimo može onaj, kako se kaže, onaj ugalj, nije ugalj, onaj... Lukšija, može to najbolje perioditi. A nije, pa realno ti omekšivači nisu zdravi, oni su i prepuni alergena i ostalo. Ali eto, svi mi volimo omekšivač. Bata, da, ja da, sam mi, jedan mi te rugni. Isti, da, ja sam jedan te isti dugo koristila. Međutim, sad promijenim kao neki novi jeftiniji. Ma nije jeftiniji, bolan, on je mene iziritirao, on je mene uništio. Uglavnom, ljudi moji, pisali ste nam kad je Ernad radio svoj mini haul da ne bi bilo loše da Ernad nam nekako snimi kako to uštedi, kako on to uspijeva za malo para kupiti dosta artikala, pa smo skontali napraviti kao jedan challenge. Tačnije, mi ćemo se ono nekako, kako bi rekla, svak će dobiti svoju svotu novca. Jeste, bravo. Odvojit ćemo se, Ernad će sebi kupovat hranu, ja ću sebi kupovat hranu za koliko, za 5 dana? Za 5 dana po 10 maraka, ali ma bez osnovnih... Ma daj bon, kaki po 10 maraka, ne pa može bez osnovnih bit... namirnica, ono ulje, šećer, sos... To ne može mi biti bolan 10 maraka, neću uzimat tamo jedan krompirč. Po jedan krompir... Ma daj, na 2 za okružitku. Aj 20, aj 20, aj 20. Čuj, ne znamo, će li mi i to i dokle biti? I dokle? 20 za 7 dana, aj za 5 dana 20 maraka. Ajde vidjet ćemo. 20 maraka za 5 dana, to je svaki dan po 4 mrkve. Možemo mi sad jest da ja malo, da ovaj dan pruđi. Ljudi, mi smo se razdvojili i ja sad prvo idem da kupim meso, kupit ću pileći file, iako je skup, ja ne mogu bez njega. Uzet ću neki pola kile. I onda idemo ostalo, negdje ću drugo morat štetiti, imam 20 maraka da potrošim. Ljudi, file je ponovo poskupio. Kila je 9,10, evo šta sam platila, 4,62. Ljudi, budžet nam je 20 km-ova, da vidimo šta ima za 20 km-ova. Za početak kupio sam dvije paštete marke, 45 maraka, 45 plus 3 marke i... Čisti kuruz marka, to je 4 marke. Sad idemo jednu čašu kiselog mlijeka. Sad znači moram biti pravo pametna s ostalim artiklima, ali bez nekih stvari se ne može. Tako da, sam da mi je Ernada sres. To mene kad vidi, ono sam pobjegne od mene. Uzet ćemo povrće. Carsku, marka je 45, i ovo za juhu, marka je 35, i brokolu. Ljudi, jagoda imam, 4,55, ove gore, truhle su 4,25. Moj trešanje, ali 7,55. Ovo je dobro doći. Dođeš, isprobaš sve, ne jediš si i vratiš se. To je najbolja furka.
kakav je ovo ovčji kozi 59 maraka. Uzet ćemo 3,94. Svježa dinja 2,35. Ovdje uzeti jednu da vidim, jednu malu. Evo ljudi, market 45 krompir. Da nije malo skup. Evo vidit ćemo. Lud, meni se toliko jede grožđe. Ja kad sam sad vidjela grožđe, desiti nešto, znači došlo mi ja kupim 2 kile grožđe da riješim ovaj challenge. Toliko je to meni došlo. A šta ću, moram valjda biti pametna. Da vidim koliko sam potrošio para trenutno. Uzeo sam, ne znam koliko, 2,5 marke. Idemo dalje. 2,5 marke, to je 5 maraka. Krompir 76, 5,76, 35, 35, 70, 5,76, 6,40. I ovo je 3, 4, to je 10. I ovo 2,12 maraka. Imam još na raspolaganju 8 maraka. 8 maraka, sad trebam iskoristiti 8 maraka u dobroj svrhi. Moram kupiti hljeb sebi. Znači ljudi, ja sad moram ovo uzeti. Nisam probala suknja sa pistacijom. Ja nikad ne mogu da odolim ovim bočnim jogurcima, ja ih strašno volim. I ovaj, a oni koštaju u zadnje vrijeme isto što bi se reklo Svetog Petra Kajgana. Našla sam ovaj, piše da je marka i 20, ja se udubi, kad ono od jagode, a jagode uopšte nema. Tako da ovaj banana, on je marku 65, ja ga moram uzeti, ovo je najjeftiniji. Tu. I kontam da uzmem torteline, to mi je možda jedan obrok, ne znam ni koji bi. Ovaj. Možda neki ove sa sirom. Još to da uzmem kad nam bude na kasi. Vraćaj ovo. Sad ćemo vidjeti koliko je. Neće da ga učita ponovo. Do sad sam potrošio 17 KM-ova. Još imam 3 KM-a potrošiti. I to je to. Sad ne znam još tebi šta bi. Idemo nešto slatko da pravimo. Pošto sam ja najvjerovatnije probila sve moguće ovdje cifre, idem sada špionira Mernada. Put. Skužila sam ga. Pogledajte vi to. To su puna kolica. On je ubiti mene ako on vreću krompira nije stavio. Pošto imam samo još 3 KM, potrošim, to znači samo dolazi u obzir šlag. Ništa više drugo. Moram šećer, to znači šećer, marka, to još 2 markice imam, još 2 marke imam, 2 marke trebamo, evo idemo tu, šlag krema, šlag, samo obični šlag pravimo, da vidimo, šlag krema, šlag pjena nam treba. Šlag pjena, markica, imao nešto, 3 plus 1 grad, 3 marke, to je to, 1, 2, 3, 4, to je to, to je to, ja mislim 20 kaj imao, možda koji fening viši. Ljudi moji, ja mislim prešla sve. 30, sad ću vam reći. 34 marke sam uzela u ovoj kestici. Sad ćemo vidjeti šta je Ernad uzela, ja nemam pojma gdje je on. Ja sam nam Boga mi uzela i po sladoled. Evo da vidite moj račun. Uzela po sladoled, Boga da pročim mu da ga još i počastim. Šta me biga 34. Nema ljud za cvaju, ništa ne može. On je garant reći krompira uzela. 100%. Puna kolica. Tu sam.
Jao, ljudi. Puna kolica je uzeo. Da Bog sačuva. Jesi to puna kolica? Jao, ispade mi račun. Jesi to puna kolica? Samo da te vidim. Šta je ovo? Nemo bacat račun. Nije slike se uzeo, jao. Ne, ček da vidim tvoj račun. O, prešlo se malo, ha? Malo, malo sam prešlo. 21.67, šta misliš koliko sam ja? Ja se za 17 uzela. Ne vjerim ja da ti ono da se dali, ne znam, provjerit ćemo kod... a uzela i da te počastim, vidi? Izvali. Aj, dobro, to nećemo računati. E, nećemo računati. Aj, nećemo ovo računati. Uzela da poližemo to da se počastimo. Aj, nemam. Viš, a jesi ti mislio na mene, jesi mi uzela suhovine? Šta ste uzela? Jesi mi uzela suhovine? Pa ljudi, mi smo se dogovorili, svak svoje ne kupuje, svak sebi je vajne. Pa ja sam tebi sladoled uzela. Evo šta sam ja tebi uzela. Ja sam tebi uzela jedno kiselo mlijeko. Jesi se prekinuo 35 feninga. Ovaj kuruzan. Da Bog sačuva. Šta hoćeš, koliko hoćeš. Napreću ti šlaga. Napreću ja bugam sve što sam uzela sam da dijelim. Da dijelim? Kad sam vidjela... Ja što ne volim ove priče, sad ljudi, sad idemo za humanitarni, jel radim? Sad kad sam vidjela šta si kupio... E, ovo su vam Ernadove kesove što se ne plaćaju. Čudo nisi ceker, ti si rekao prvo i osnovno pravilo je ponijet ceker. A prvo i osnovno pravilo ti je sabrat njihovi kesa, džaba, i od toga praviš i smeće u to stavljaš, ne treba biti ni kese one da kupuješ. I to sam skonto, a nisam to otkrio odmah da kažem. Ja sam šokirana. Eh, ljudi, sad ću vam pokazati šta sam ja uzela za 34 marke. 34 marke, da. Je, za 34 marke, je li tu moj račun? Nije, ovo je moj, ja sam prešao 21.87. 34 marke, ona dva sladoleda što sam kupila, to ste vidjeli, zato nemam to u kesi. A uzela sam ove, eto račun. Evo račun. Gdje pokaži ga. Evo ga, ne znam kako se vidio. Vidiš. Uglavnom, račun je 34.04. Evo uzela sam... 14 maraka probila budžeta. Ja sam uzela ove torteline zato što hoću... Ja ovo smatram da ovo je jedan dobar obrok za tebe i za mene. Pa sam ti htjela počastiti obrokom. Ovo je gotov 4 marke, 3.80. Ali to je jedan obrok. Uzela sam suhovine na koso da narežem se i ovo može zamijeniti. Ovo je sito, ne treba hljeb. Šta je? Vi što se namiračio na suhovinu, jesi? Pa ne moram ga ja nijest, pa ne briga. Pa nijest ga nijest, kako je krilo. Uzela sam pola kile filea, zato što ja stvarno volim file i često ga pravim u svemu. E sad vi ako pohujete file, vi od ovog, od pola kile dobijete skoro kilo, ali ja ga ne mogu sad pohovat. Hele, ni tu sam malo i kiksala. Uzela sam sebi voćni jogurt, ja vas da kupim voćni jogurt, pa padalo, puhalo i to rekla sam vam šta je pisalo s cijenom i niđe veze. Dobro, balan, uzela sam ja iza ručka, čekaj. Od ti mi će sam ja samo ove haholjke uzmala. Evo, ovo su mi ručice. Brokula, sam malo. Brokula, carska mješavina i ova za juhu. Pa ću čorbi napraviti, najbolje iz jednog napraviti čorbu i cipe dana jesu. Cipe dana jesu. Evo. Uzela sam tu, netko je tamo stavljat. Uzela sam sira, ja u ovom siru ne mogu nikad da odolim. On je gotovo 4 marke. Pa dobro, aj popala ćemo, imam ja sira. Kupio isti. I ti kupio ovaj. Pa lovi ti. Nećemo, pa gledam kod mene više. Pa nema veze, gromašimo. Hoće se mijenjat? Pa hajde, hoće mijenjat. Dodat ti još sira. Pa. I čekaj, ljudi, ja sam toliki suklijaš, ja volim sukliju ludo. Ja kad sam vidjela da je izašao ovaj okus, nisam ga probala sa pistacijama. Znači, ja sam ovo morala. Hoćemo tvrdo da ga probam. Kad će potačiti ti vidjet? Ljudi, 34 marke. Znači, piletina je strašno skupa. File 9 i 10, vidjeli ste cijenu, znači preskupo. Onda suhovina me je zaklala iza vrata. Suhovina, koliko ovaj komad izašao suhovine? Gde da vidiš, bogat? Nije ovo moje. Gdje je moj račun? Čekaj. Suhovina, koliko je izašao? Suho meso.
7.30, to sam. Bog, sačuva, pa što nisi rekao? 7.30. Pa što nisi otišla? Uzela jeftinije 19, ovo je najjeftinije 19. Ja, što nisi otišla, čovjek rekao da mi... Ma djeć, to je najmanji komad koji sam našla. Ali ne, ali da ti odreže, da ti odreže da ti ponovo izvaga. Da mi izgleda... Ne može, ne smija. Ne, ozbiljno, mogu, mogla si otići na ono da kažeš... Tip to je tražio. Ola je bilo ti tri i pomoći. Pa tip to je tražio. Sira sam, brate, ovog i njega volim, je tu je tu. Znaš šta još dajem prijedlog, i? Ako se hoćeš usvojiti. Možem da se usvojimo. Šta? Prva, četiri dana će biti tvoje. A za nja dva dana. A tvoje jedan dan i može biti za... Nije, ne, tvoje jedemo četiri dana. A moje pojedemo za dan. Evo, već krilo. Da, Bog, sačuva. Neću, ništa tuđe. Tuđe ja ne diram. Tuđe, ajde, imam. Tuđe ne volim, svoje ne dam. Da vidimo šta je Ernad kupio dinju. Sedio, to sam kupio dinjicu. Dinju kupio. Tu sam se malo prebio, prešao. Dvije marke i 10 feninga, pa tu te i uzelo. To me je uzelo. E, hajde sad pokazuj ti svoje. Evo vidite, ljudi, ovo sam ja planirao za cijelu kuću, ona samo sebi planirala. Pa i tebe sam, Boga mi planirao. Pogledaj, ja sam kupio za cijelu kuću mlijeko. Pogledaj, mlijeko sam uzeo za cijelu kuću. Marka, hajde. Marka. Pogledajte, ljudi, uzeo sam krompira za cijelu kuću. To nema nigdje, ja samo računam za cijelu kuću. Idemo dalje. Uzeo sam krastavica. Pogledaj, vidjeli ste kakav je paradajz, paradazije, da Bog sačuva 2.45, pola struglo. Ovo je skrata. Sam krasta, i ja uzeo isti sir. Nisam isti sir uzeo. Uzeo sam, jel isti, gdje? Haman. Nije. U mene ovaj sir, nisam mogao naći jeftinije. 2.43, za malo nisam zamogao. Koliko je kila tog? Kila ovoga ti je 97 maraka. Nije 97 maraka, 7 maraka. Snažio moj ovaj 9 i nešto. 7.70. Kako je tu uspio naći 7.70, Boga ljudi. Mi dragog. Pogledaj. I to ljudi moji ementaler. Ja mislim da ovaj, evo pokaži ljudima cijenu da vide. Ne znam, vidio se to koliko je kila. Vidiš, najvratnije. Vidi. Ovo je najkvalitetniji sir, i to da znate. Hajmo dalje. Uzeo sam ti ovaj, da možeš da jedeš ovaj kukuruz, šećerac i kiselo mlijeko. Ima. To je tebi jedan obrok, evo još jedan. Ima, evo ovo sam i za tebe računao. Ja već poplao. Evo sam za tebe računao. Šta sam dalje uzeo? Pošto nisam znao, pogledajte, uzeo sam domaćinski šećer, kilu šećera. I šta sam uzeo? Šlag. Šlag pjenu da može, evo i 1, 2, 3, 4 šlaga pjeni da može, da mogu napraviti 4 puta šlag pjenu. Ali ne ide ti šećer u tu, slatka ti je, jes se prosu. To ti sve ne treba, samo moš vodom da muči. Jesam glup, ja sam mislio šećer ide u ovaj šlag i mlijeko. Zato sam ja kupio. Jesam se zeznuo se. Ljudi. Zato sam uzao. Joj, ti to nikad nisi bio ljubče. Ma, nisam, ali eto, mora si ovo probati. Ja nije ga nikad volio. Ljudi, marka i pol ti ovo. 4 komada. Fishburgere nikad nije bio ljubče. Nisam. Ali eto, 4 komada. 4 komada marka i pol. Sve pretrpit će se, evo. Sve, sandvič, napraviš to ti to sluha. Dobro, ovo je dinja da je sklonim, da se zna. Evo, uzao sam paštete. To je... I tu argete uzao, Boga. Argete uzao, dorčak. Dobro. I filet nisam ti uvijek. A, vidi ti što si ti pametno, ispad, evo ti se prosu. Da, daj Bože. Zeknim se. Evo, uzeo sam, evo, filet nisam. Dva bataka. Nije, ovo su prepolovi. Na četiri ručka. Ne, ovo ti kao ovaj batak s karabatakom. Vidiš? I to je dva ručka, evo. Dva ručka, kao... I vidi, pogledaj. I krila. I krila, ovo su isto dva ručka, evi. I to je to. Jedan ručak, dva, tri, četiri. Četiri ručka od nas sam uzeti. Ne znam šta bi ti rekla. I 21. Bolje je neki dan uzao za 9 maraka. 21 i 87. Ali nisam, tu, tako to dođe. Ima ovo ti kao večera. Četiri puta večera, svaki put po jedan. Ima je krompir i sir i imam piletinu. Imam piletinu. Njega izlači. Sam te je šećer u kopu i mlijeko. Dobro, malo nije. Mogu se uzeti još malo piletinu. Nije ništa strašno, dobro. Uglavnom ljudi, život je preskup. Ja kad sam vidjela grožđe, gotovo 11 maraka. 10 i nešto. Pa ja to i ne gledam, gdješ gledaj sad gru. Trešnje, 7-8 maraka. Ma ja pokazao sam ja trešnje, ja kad sam vidio trešnje, 7,5 maraka. Ja kad sam vidio cijenu, da Bog sačuva. Da Bog sačuva. Ona sam pomislio ovaj, na rizine, ovaj komšije rize. Da se uvališ. Da se uvalim trešnje.
katastrofa. Općenito stvarno je se skupo i onda su najgore te cijene. Kreneš da jedu kad ti upao frke skontaš da nije to zato cijena, nego mora čovjek strogo pazit sve. Meni je došlo, ljudi moji, da jaja uzmem školjku jer jaja se isplati kupit. Ali nisam jaja uzela, ne, znaš što ja nisam jaja uzela? Ne mogu ljudi da uzmem, imam u frižderu pola školjke jaja. I onda ne mogu, šta ću ja druga jaja uzeti, ne mogu iz tog razloga. I zato nisam, a da sam uzela školjku jaja, ja bi za 5 dana kod oksa i ti sa mnom. Ali ima jaja, to nam je spas. Eto, ljudi, ako vam se sviđa ovakva vrsta videa, pišite nam to u komentare, bacite nam like, podijelite video na društvenim mrežama, komentarite, pretplatite se, hvala na ogromnoj podršci, volim vas. Jesi bolja? Pa, varakam. Ljubim vas. Ćao. Ćao.